Hvala Bogu, braći i sestre, evo da danas možemo opet da budemo zajedno. Mene je Gospod nekako stavio na srce da govorim o večeri Gospodnjoj ili o trpezi Gospodnjoj, obzirom da smo juče imali krštenje i da ćemo danas imati i uzeti večeru Gospodnju posle pauze, tako kao što je bio dogovor. Ja sam imao želju da danas nešto govorim na tu temu, tako da kad budemo imali samu večeru Gospodnju, onda nećemo imati toliko, ne moramo da kažem puno da govorimo o tome. A sa druge strane, u skladu sa time da naša braća Ilija i Mark će to prvi put da uzmu, onda mislim da je to jedna dobra prilika da o tome malo više porazgovaramo. O toj temi se govori na više mesta u Božoj reči. U evanđeljima se govori, možda je najpotpuniji izveštaj iz Lukinog evanđelja, 22. poglavlje, od 7. do 20. stiha. I spominje se također u 1. Korinćanima, 10. poglavlje i 11. poglavlje. Ja bih pročitao recimo ovaj deo iz Lukinog evanđelja, pa možemo otvoriti naše Biblije na 22. poglavlje. Luka 22. Od 7. stiha reč Božja kaže ovako: A dođe dan presnih hlebova u koji trebaše klati pashu. I posla Petra i Jovana rekavši: Idite, ugotovite nam pashu da jedemo. A ovi mu rekoše: Gde hoćeš da ugotovimo? A on im reče: Eto, kad uđete u grad, srešće vas čovek koji nosi vodu u krčagu, idite za njim u kuću u koju on uđe. I kažete domaćinu: Učitelj veli, gde je gostionica gde ću jesti pashu sa učenicima svojim? I on će vam pokazati veliku sobu prostrtu, onde ugotovite. A oni otidoše i nađoše kao što im kaza i ugotoviše pashu. A kad dođe čas, sede za trpezu i 12 apostola s njim. I reče im: Vrlo sam želeo da ovu pashu jedem s vama pre nego postradam. Jer vam kažem da je od sad neću jesti dok se ne svrši u carstvu Božijem. I uzevši čašu dade hvalu i reče: Uzmite je i razdelite među sobom. Jer vam kažem da neću piti od roda vinogradskoga dok ne dođe carstvo Božije. I uzevši hleb dade hvalu i prelomivši ga dade im govoreći: Ovo je telo moje koje se daje za vas. Ovo činite za moj spomen ili usećanje na mene. A tako i čašu po večeri, govoreći: Ova je čaša novi zavet mojom krvi koja se za vas proliva. Toliko Božih reči. A kao što nam je poznato, govori se o tome, kao što sam spomenuo, i u 1. Korinćanima. Ono što možemo vidjeti jasno iz ovog teksta, to je da je Gospod ustanovio večeru Gospodnju na dan kada je inače bio praznik Pashe. I vi se svi sećate toga da su Jevreji, Izraelci, imali zapovest od Gospoda da se sećaju dana kada su izašli iz Egipta. I 14. dana prvoga meseca, ali tako, uveče, oni su trebali da zakolju to paskalno jagnje i njegovom krvlju su trebali da namažu dovratnike i gornju gredu. I to je bila zaštita da onaj anđeo koji je došao da pogubi prvorođenčad, da se ne bi dotakao njih. I u znak sećanja toga, jer i znamo da posle toga, kada je ceo Misir bio u žalosti i kada kaže nije bilo kuće gde nije bilo mrtvaca, i kada je Farao rekao: E sad izlazite, bežite, u smislu da vas više ne vidim. Onda su oni izašli i u sećanje na to Gospod je kazao: Svake godine to praznujte. Tako da, Jevreje je taj praznik Pashe podsjećao na oslobođenje iz ropstva, na oslobođenje iz Egipta, gde su robovali, sećate se, 430 godina.
I sada gledajte ovo. Slučajnost da na taj dan baš sve to Gospod vodio, iako su ljudi u svom grehu razapeli Isusa, u svom grehu osudili Isusa, Juda u svojoj slepoći, da kažem, izdao Isusa i sve to. Ali to se dešava tačno na taj dan, ej. Tačno na praznik Paske. Jevrejski praznik Paske. I onda, Isus ovde sa učenicima jede tu paskalnu večeru. Taj jevrejski praznik, da kažem, što je bio. Ne samo da su to oni jeli, to je ceo Izrael tada radio. Ali, na kraju te, da kažem, paskalne večere, koja je bila kao praznik, Isus ustanovljava svetu večeru, ili gospodnju večeru, ili trpezu gospodnju, ili gospodnji sto, ili razni ljudi to različite nazivaju. Ali to je jedna ista stvar. I tako da, ono što je za Jevreje bila Paska, praznik Paske, to je za hrišćane sada večera gospodnja. I to je nešto čega Gospod želi da se mi opominjemo. Istina je, u pismu nemamo zapovest koliko često toga da se opominjemo. I kako koja grupacija ili lokalna zajednica je to naša za shodno, oni to tako praktikuju. Ali ono što jeste bitno, to je da toga treba da se opominjemo i da je to nešto što je Gospod zapovedio. Kao što je zapovedio da svaki onaj koji uzveruje treba i da se pokrsti, tako isto i zapovedio ovo da trebamo da se opominjemo njegove smrti, da trebamo da se sećamo njega i da trebamo da obznanjujemo njegovu smrt dokle on ne dođe. I to se sve čini tim činom, na tako večere gospodnje ili trpeze gospodnje. Sada, reč Božja nam taj obed naziva večerom, tako? Ne ručkom, ne doručkom, nego večerom, tako? Večera, u smislu, izvorna reč je u suštini glavni obed. Kao glavni obed, mislim, to je zapravo u većini čak i kultura, jel tako, i ljudi danas u svetu, kada gledamo, večera bi bio, da kažem, najveća mogućnost za zajednički obrok, tako, za porodični obrok. Doručak, kad ko ustane i kad ko ode na posao, nešto na brzinu, na bastaša, tako ideš. Ručak, pogotovo u ono vreme, stočari koji su odu sa stokom ujutru na njivu, nema njega za ručak u podne ili u 2-3 sata kući. Nema govora o tome, tako? Ceo dan je ne ispaši, vrati se kući. Opet onaj koji je na njivi, teško da će se vraćati kući na ručak, tako? Poneće nešto da prezalogaje, ali... Tako da, večera je onaj porodični obed. Večera je onaj obed koji je po samoj prirodi stvari kada se vrate ljudi kući i kada je završen posao toga dana, onda jednostavno sa jednim odmorom i sa jednom radošću možeš da imaš porodični obed, da tako sa svojim ukućanima. Ali to je lepa ilustracija i za nas. Da na večeri gospodnje mi jednostavno smo došli kao oni koji su odmoreni, razumete, kao oni kojima je Gospod oprostio, kao oni koji su iskupljeni njegovom krvlju, kao oni koji su jednostavno došli da zahvaljuju Gospodu na tom obedu. Da ga proslavljaju zbog njegove smrti i da mu zahvaljuju. To nije vreme kada bi nešto kao tražili i preklinjali Gospoda, molili ga za nešto, ne znam. Nego to je radostan trenutak, to je trenutak kada se slavi Bog, kada se jednostavno zahvaljuje njemu i kada svako može da iskaže jedno poštovanje i zahvalnost Bogu za sve što je uradio za njega. I zato taj, da kažem, večera ili taj obed uveče isključuje neku misao o poslu kao o radu, nego više jednostavno o jednoj zahvalnosti i o jednom slavljenju, da kažem, Gospoda. I sada, kao što smo i ovde čitali, u 19. stihu je Gospod kazao: ovo činite za moj spomen, ili ovo činite
u zbog sećanja na mene, u znak sećanja na mene. Ono što je istina, to je da smo mi kao ljudi jako zaboravni. Hteli mi to da priznamo ili ne, i istina je da ima razlike, da je neko ima bolje pamćenje, neko slabije pamćenje. Ali se Gospod definitivno opominje toga da smo mi jednostavno ljudi u telu i da smo mi slabi ljudi. I da mi, pošto mi kao ljudi zaboravljamo jako, onda je on želeo jednostavno da nam jasno kaže: hej, ja želim da se vi sećate mene. Ja želim da se vi sećate onoga što sam ja uradio za vas. To se sada možda, na primjer, možda i Iliji i Marku, možda se čini to čudno. Hej, a kako možeš to zaboraviti? Kako možeš zaboraviti šta je Gospod uradio za tebe? Kako mogu zaboraviti šta je Bog uradio za mene? Pa gledaj, evo, oprostio mi grehe. Obukao me u haljine njegove pravednosti. Izbrisao moju prošlost. Dao mi radost spasenja. Razumem? Kako mogu to zaboraviti? To je nemoguće zaboraviti. Međutim, to u suštini kroz kratko vreme jako lako može da izbledi iz tvog razuma, iz tvog srca. Naravno, ti to ne možeš generalno gledano ovako zaboraviti ikada. Šta je Bog uradio za tebe? Ali to toliko može biti potisnuto raznim drugim stvarima da Gospod jednostavno sa tim ne bi bio zadovoljan. I pošto je njegova volja da on sam bude nama u fokusu, onda on nama jednostavno govori: sećajte se mene. Sećajte se toga. I realno gledano, ako se mi uopšte sećamo kad smo se zadnji put sećali toga, evo, svako to ne kaže sam sebi u svom srcu. Kad si se zadnji put setio da je Gospod umro za tebe? Odnosno, kad si se opomenuo na onaj jedan stvarno način zahvalnosti Bogu i slavljanja njega za ono što je uradio za tebe? Zar nije istina da mogu dani da prolaze? To ne znači da si ti u tim danima neveran. To ne znači da si ti u tim danima ti grešio Gospodu i živeo raskalašno ili bilo šta. Ne, to ne znači to. Ali samo jednostavno znači da se nisi sećao njegove smrti. Kao, nije ti to toliko bilo blisko. Ti znaš da on to jeste uradio za tebe, ali ti jednostavno to nije bilo tako pri srcu na taj način da si ti doživio neki blagoslov od toga. Zar onda nije logično što Gospod kaže: sećajte se? I treba da se sećamo. I to što on traži da se mi sećamo njega. Ali vidite, u tome se stvarno vidi njegova velika poniznost. Zamisli, ovaj Gospod tebi kaže: hej, sećaj se mene. Pa to je poniznost, ne? Onaj koji je Gospod, on tebi kaže: hej, sećaj se mene. Mislim, on je poniznost pokazao u celom svom životu, samim time što je došao na zemlju. To je već tolika poniznost. Samo uzeti telo, to je koja već poniznost. I on se toliko ponizio da bi bio naš spasitelj, da bi jednostavno mogli da budu naši gresi oprošteni i tako dalje. Ali on i dalje je u toj poniznosti kaže: sećaj se mene. Radite ovo. Uzimajte hleb i uzimajte vino u znak sećanja na mene. Braće i sestre, to bi stvarno trebalo da bude jedna stvar koja nikada ne bi smela da bledi iz našeg života. Ali vidite, ali to je moguće da se dešava. Zašto? Zar se ne sjetite da je apostol Petar u drugoj poslanici njegovoj u prvom poglavlju rekao da jednostavno ima vernika koji su postali lenji i besposleni, a zašto? Zato što su zaboravili očišćenje od starih svojih greha. Ej, zamisli ovo. Vernik si i ti si zaboravio očišćenje od starih svojih greha. Zašto?
Pa zato što se nisi nikad, zato što se nisi često sećao smrti Gospodnje. Ako bi se često sećao smrti Gospodnje, onda bi se često setio i oproštenih greha koje ti je Bog oprostio. To dođe normalno, ne? Kad se sećaš njegove smrti, onda se sećaš onoga šta je uradio za tebe ili šta ta njegova smrt učinila za tebe. Sada, ajde da vidimo malo značenje. Značenje večere Gospodnje. Dakle, prvo značenje, kao što je sam Gospod kazao, to je to o čemu sam govorio, dakle, sećanje na Gospoda. Znači, ovo činite u sećanje na mene. Šta to znači, sećanje njega? To je to o čemu sam sada govorio. I sigurno je da kada god si razmišljao o smrti Hristove za tebe, da si doživao velik blagoslov. Ako si se stvarno smrti Hristove opominjao na onaj način šta ona zaista jeste uradila za tebe, sigurno da si bio uvek blagosloven. Sigurno je da se ljubav tvoja povećala prema Bogu. Sigurno je da si jednostavno napunjen bio radosti Gospodnje. I, zar ne? To dođe nekako normalno. Sećamo se Gospoda. Ta ljubav koju on uradio za nas i koju on učinio za nas, jednostavno će sigurno rezultirati time da će te odvajati od sveta i od svega onoga što je grešno. Kao što smo i juče se toga opominjali i sećali, kao što je brat i u uvodnoj reči spomenuo, da to krštenje jednostavno nas je izbavilo od ovoga sveta. Ali mi dalje nastavljamo da živimo u svetu, ne po sistemima ovoga sveta, ali definitivno živimo u ovom svetu, na ovom svetu, kako da kažem. I sve to, jer svet prolazi, i želja njegova prolazi, i ti si jednostavno izašao iz sveta, i ti si izvaljen iz sveta, to će definitivno, sećanje na Gospoda će definitivno činiti da svet neće imati mesta u tebi, ili da će svet sve manje i manje imati mesta u tebi. Zato što je taj svet razapeo Gospoda Isusa. Taj svet je Boži neprijatelj, to smo isto spominjali juče. I kako onda ti ne bi bežao od onoga što je ili ko je razapeo tvoga Gospoda? Pa normalno da ćeš da bežiš, normalno je da ćeš da se skanjaš od toga, jel? To dođe normalno. Ali ako se ne opominješ smrti Gospodnja, ako se ne sećaš često šta on uradi za tebe, onda malo po malo koje kakve stvari mogu da se prilepe za tebe. Naravno da mogu. Druga stvar koju čini sećanje na Gospoda je da razgoni podeljenost među braćima i sestrama. Ti vidiš sebe, kada vidiš Gospoda, ti vidiš sebe kao jednoga između mnogih koje je Gospod izabrao. Ti vidiš sebe da si milošću spašen, da si Božom blagodatju spašen. I vidiš i drugu braću i sestre, da su oni tu koji su isto tako tom istom Božjom milošću i tom istom Božjom blagodatju spašeni. I to vas čini da to nas čini da smo jedni u Gospodu. To jednostavno čini da nas je Golgota, da kažem, sve izjednačila. Gospode, bio sam izgubljen, a ti si me našao. To je zajedničko za sve. Bio sam izgubljen i ti si me našao. I kao što je mene našao, tako je našao i mog brata i moju sestru. Tada, kada se opominjem smrti Gospodnje i kada se setim greha kojih me je Gospod oslobodio ili koje mi je oprostio, kada se setim mog duga od 10.000 talanata, da li moje srce može biti tako da ne želi da oprosti 100 groša, kako tamo kaže?
jednostavno dođe da je nemoguće, razumete? Svestan onoga što je tebi oprošteno, ti rado oproštaš. Kada se setimo ljubavi koju je Gospod pokazao prema nama, to povećava moju ljubav prema braća i sestrama. Jeste, različite su od mene. Ali ako hoćeš o tome da misliš, koliko god da je u tvojim očima neko različit od tebe i ti misliš da imaš pravo da ga manje zbog toga voliš, uzmi da je tako isto i sa njegove strane. Koliko si ti različit od njega, toliko i on od tebe. Onda ako ti imaš pravo da njega manje ljubiš, onda on, i on ima tebe, ali tako? I gde bi stigli? Dakle, nema mesta za to. Kada se opominješ Hristove žrtve i onoga što on uradi za tebe i ti svestan onoga kakvu je ljubav tebi pokazao i šta je tebi oprostio, pa tvoje srce se proširi, razumeš? Tvoje srce se proširi da možeš da ljubiš sve ljude. Ma samo Gospode, kada je ovo na miru što je moje bilo, pa ja ću rado svima da opraštam. Također, nema mesta za mržnju, nema mesta za zavist, nema mesta za ljubomoru. Zašto? Zato što nas je Golgota izjednačila, razumeš? Ono što je uradio za mene, to je uradio za svakog mog brata i sestru. Mi smo jedno u Gospodu. Ali zar nije istina da praksa života hrišćana i odnosa među hrišćanima puno puta pokaže, šta pokaže? Da se jednostavno retko opominješ smrti Gospodnje. To je sve što mogu da ti kažem. Znači, jednostavno, ti se retko opominješ smrti Gospodnje. Zato nađeš sebi za razlog i da možeš da zavidiš, i da možeš da opadaš, i da možeš da ogovaraš, i da možeš malo da budeš ljubomoran, i da možeš baš da ne voliš punim srcem, i tako dalje, i tako dalje. Zašto? Zato što je malo u tvojim mislima smrt Gospodnja. Zar onda Gospod nije u pravu što kaže, pa sećajte se toga često. On je jako u pravu. On je uvek u pravu, naravno. To ne dovodi nikad u pitanje. I druga stvar značenja, to nam otkriva apostol Pavle u Korinćanima, poslanici prvoj 11. glavi. On spomeni zapravo oba značenja. U ovde gde u Evanđelju, tu nam je to značenje jedno samo, kao za danas, da se sećamo njegova ili da se sećamo njegove smrti ili njemu spomen da to radimo. A apostol Pavle, kada piše Korinćanima, on kaže osim toga još jednu stvar. Pa prva Korinćanima 11. On kaže u 24. stihu, između ostalog završava stih ovako: ovo činite meni za spomen, ja, da mu je to Gospod kazao. On opisuje taj događaj i citira zapravo Isusove reči. Ponavlja to također i u 25. stihu. Meni za spomen. Dakle, Isusu za spomen ili usećenje na njega. I onda u 26. stihu kaže ovako: jer kad god jedete ovaj hleb i čašu ovu pijete, smrt Gospodnju obznanjujete dokle ne dođe. Dakle, još druga stvar značenja večere Gospodnje je obznanjivanje Gospodnje smrti dokle on ne dođe. Kao što sam spomenuo, što se tiče same večere Gospodnje u crkvi, kao što sam kazao, neko to radi češće, neko ređe. Određena lokalna zajednica češće ili ređe, i to je svakome dato na volju kako hoće, može. Ali ono što je bitno, to je da se i ti u tvom ličnom životu i ja često toga sećamo, često toga opominjemo. I ti kad misliš o tome, onda kažeš: o Gospode, pa ja sam živ zbog toga što si ti umro za mene. Zbog toga sam ja danas duhovno živ. Inače bi bio mrtav u svojim gresima. Hristuse, ti si umro za mene. Kako je to divno.
I to je nešto čega Gospod želi da se sećamo, kao što sam mi govorio. Ono što je važno napomenuti ovde, to je da u uzimanju hleba i vina koje ćemo danas imati, imaju udela oni koji su novorođeni. Oni koji su iskusili silu te Hristove smrti i vaskrsenja. Jer ako ti obznanjuješ smrt Hristovu i nešto radiš u sećanju na njega, to znači da je nekad ranije on nešto to učinio za tebe i ti si iskusio to nešto. O čemu sam ja pričao? Ali čini se da tom činu smeju prisustvovati i oni koji nisu to doživjeli. I oni su upravo ti onda kojima treba da se obznani ta smrt Gospodnja. Jer onaj koji je doživeo to i koji se seća toga, ne mislim da je poenta da on treba sam sebi da obznanjuje to, razumete, smrt Gospodnju. On se toga već seća i on to zna. Ali mogu biti tu prisutni ljudi koji ne znaju. I onda ako te neko pita, hej, šta je ovo, ne razumem, onda mu ti kažeš, hej, vidi, mi se sećamo smrti Gospoda Isusa. Mi ovim činom obznanjujemo njegovu smrt. I onda mu možeš objasniti. Ukratko. Tako da, a svako ko je nanovo rođen, on jednostavno ima udela u tome, ima učešće u tome. Hrišćani nikad ne bi trebali nikoga da isključuju iz toga. Ti ne pripadaš mojoj crkvi, ti ne možeš. A jel pripada telu Hristovom? Pa ako pripada telu Hristovom, vidjet ćemo onda i one druge aspekte, kaže da smo jedno telo mnogi. U ovom delu gde govori o večeri Gospodnje, tu se govori o Hristu kao njegovom fizičkom telu, da je on taj hleb. Ali vidjet ćemo kasnije u Korinćanima prvoj, kaže, jer smo mi svi jedan hleb, kao crkva Hristova, kao telo Hristovo. I u tom kontekstu, mi ne smemo da budemo ti koji ćemo nekoga da isključujemo iz toga. Da on uzme to. Osim ako je u pitanju, naravno, neko ko uopšte nije nanovo rođen, o tome sam već rekao. Ko nije nanovo rođen i ko nije ni to iskusio, to onda ne može da uzme to. Uglavnom, obznanjujemo takvu Gospodnju smrt dokle on ne dođe. Dakle, to je nešto što radimo stalno, tako? Dokle god on ne dođe. I kao što znamo da se koristi hleb, da tako i da se koristi vino, zrna pšenice su morala da budu skroz samlevena, da bi bio hleb. Sjećamo se šta je Isus kazao. Ako je neko zrno pšenice ostaje samo, to onda tako, ako ne umre. Ostaje to jedno zrno pšenice i to je to. Ali ako ono umre, onda mnogo roda rodi, oni to govore za sebe. Ali u ovom kontekstu, zrno pšenice će ostati zrno pšenice i to je to. Ali ako se samelje, i postane prah, da kažem, postane brašno, tako postane prah, od toga se samo može napraviti hleb. Grožđe, takođe, da nije grožđe stavljeno u presu, ne bi bilo vina, tako? Da se nije iscedilo, da se nije pritiskalo, ostao bi taj grozd i to je to. Jednostavno time se obznanjuje smrt. Isus je umro za nas. Njegova krv je istekla iz njegovog tela. Na jednom mjestu je vino, na drugom mjestu je hleb, razdvojeno je. Mi znamo da kada krv istekne iz tela, nastupa smrt. I to su stvari koje može razumjeti svako. I onaj koji to nije doživeo. I ako te neko pita, ti mu jednostavno objasniš, što je vidiš. Mi obznanjujemo smrt.
Hristovu time. Ali ono što jeste još divno, to je kako to završava taj deo. Dakle, obznanjujemo Gospodnju smrt dokle on ne dođe. Tako da nas večera Gospodnja stavlja da takođe u relaciju sa Gospodnjim dolaskom. Dakle, nešto radimo dok on ne dođe. Čini se, on brzo dolazi, ali dok on ne dođe, mi to radimo. Ali, stalno je ono, razumete, ono nam je stalno na umu, dok on ne dođe. To znači, on dolazi. On dolazi, ja ću ga vidjeti. Wow, razumeš? To je ono što su svi vernici kroz istoriju ovih 2000 godina, jednostavno, koji god je bio blizak sa Gospodom, on jednostavno uzvikivao, dođi Gospode Isuse. Koliko god da su bili upotrebljeni i Bog ih je koristio dok su bili ovde na zemlji, ali oni znaju da sami po sebi bi mogli otići i tamo bi mnogo bolje bilo, kao što je Pavle rekao. Tako da, dobro je, ako ova večera Gospodnja naš pogled takođe okreće ka Hristovom dolasku, ka tome da će on uspostaviti svoje carstvo i da će vladati zauvek, razumete? Više stvari je tu povezano sa večerom Gospodnjom nego što smo možda razmišljali često o tome. A onda u Korinćanima 1. 10. poglavlje se spominje trpeza Gospodnja. Ne kaže večera Gospodnja, nego trpeza Gospodnja. I to spominje, na primjer, u 21. stihu, ali tako. Trpeza Gospodnja. A u 16. i 17. stihu kaže ovako, čaša blagoslova koju blagosiljamo, nije li zajednica krvi Hristove? Hleb koji lomimo, nije li zajednica tela Hristova? Jer smo jedan hleb, jedno telo, mnogi. Jer svi u jednome hlebu imamo zajednicu. Tako da, ovde u 1. Korinćanima 11. poglavlje se govori o večeri Gospodnje i više se razmatra odnos vernika i Gospoda. Dakle, vertikalan odnos. I spomenut ćemo i tamo na kraju, ono gde govori i ko nedostojno to uzima, onda on sebi sud jede i pije i tako dalje i sve to. Dakle, ali odnosi se na svakog pojedinca i njegov lični odnos sa Bogom. Dok u Korinćanima, u 1. Korinćanima 10. poglavlju se govori kao o trpezi Gospodnjoj, gde se razmatra odnos između vernika, dakle po horizontalnoj liniji, da tako kažem. Po vertikalnoj liniji sećaš se Gospoda, obznanjuješ njegovu smrt dok ne dođe, očekuješ njegov dolazak, je li tako? A po horizontalnoj, zajednica krvi Hristove, kaže, i zajednica tela Hristova. I mi se toga često opominjamo, i mi to kažemo kad imamo večeru Gospodnju, je li tako? Da, to je naša lokalna zajednica, tu koka je mala, spod celog Hristovog tela. Ali da to znači zajedništvo sa svima onima koji Gospoda ljube. Sa svima onima koji su iskupljeni Hristovom krvlju. Prva Korinćanima 11 nas usmerava prema Gospodu, a Prva Korinćanima 10 nas usmerava jedne prema drugima. I to je zajedništvo. To je ono što bi trpeza Gospodnja trebala da čini u srcu svakog vernika. Zajedništvo sa onima koji su iskupljeni tom istom Hristovom krvlju. I zato kaže
čaša blagoslova. Kao jedina. Jedna je čaša. Nema veze naravno što će biti puro čašica. Razumete, nije o tome poenta. Jedna je čaša. I to označava zajedništvo. A za telo, kaže ovako, za hleb, kaže, jer smo jedan hleb. Kao svi vernici, kao braće i sestre, smo jedan hleb. Jedno telo, mnogi. I to ukazuje na to da je crkva, kao telo Hristovo hleb. Tako da imamo ta dva aspekta i pod kao terminom, da kažem, večera gospodnja, a i pod trpeza gospodnja, je li tako? I neka Gospod zaista učini da možemo to da vidimo na takav način da se naš duhovan život obogati. Da možemo mnogo jasnije i šire da sagledamo sve i da primimo sve ono što Gospod ima za nas. Tako da ukratko, večera Gospodnja nas, da kažem, po vertikali podseća na Gospoda i na obznanjivanje njegove smrti, tako dokle ne dođe, dok trpeza Gospodnja nas po horizontali podstiče i opominje na zajedništvo sa svima vernicima. I na jedinstvo sa njima. Jedan hleb, mnogi. Sjedinjenje. Pšenica se samlela. Postalo je brašno. Napravljen je hleb. To je sjedinjeno. A ono što kaže da svaki ispituje sebe, pa onda od hleba da jede i od čaše da pije, očigledno je da iz konteksta i onoga što se tamo dešavalo, da vernici u Korintu nisu razlikovali večeru gospodnju od drugog jela. I to je problem. Da ne razlikuješ da je večera gospodnja nešto drugačije od običnog jela. Ne u smislu samog sastava hleba i samog sastava vina, da se razumemo. Nego u kontekstu svega ovoga o čemu danas govorimo, razumete? U kontekstu onoga zašto je Gospod dao da ga se opominjemo. I kod vernika u Korintu apostol Pavle je prepoznao da ljudi koji su se možda svađali, možda išli na sudove, jer bilo je toga tamo, nažalost, ovo redovno uzima večeru gospodnju, kao nikom ništa. To se radi, i to se prima, i to se uzima. Kršten sam vernik, može. Može. Ali možda se razboliš, a možeš i da umreš. Razumete? Apostol Pavle o tome govori tamo. Kaže, zbog toga su mnogi među vama bolesni, a neki su, kaže, i pomrli. Ja ne kažem sigurno da ja to tako razumijem sve kako to Pavlu bilo dato da razume, ali on je jasno video da je razlog nečije bolesti ili čak nečije smrti bilo to što je nedostojno uzimao večeru gospodnju. I zato ono dobro razumeti šta onda znači ta dostojnost ili nedostojnost. Ako nedostojnost znači i bolest, a može da znači i smrt. Može da znači i bolest, a može da znači i smrt. Ja mislim da se to ne odnosi na sam naš život u smislu grešnosti ili negrešnosti. Kad svi pogrešujemo mnogo puta, da se razumemo. Ali je sigurno da se odnosi na način na koji ti uzimaš. Gledano bukvalno po telu, da li je neko dostojan, niko nije dostojan.
Ali gledano po onome šta je Hristos uradio za nas, svako je dostojan. Svako je dostojan. Isus je umro za mene, oprostio mi grehe, naredio mi da se sećam toga i ja se sećam toga. Međutim, ipak između ta dva može da bude da je neko i nedostojan. E, o tome sad pričamo, tako? To je ono što je ovde dosta važno da se razume. Ja mislim da Gospod hoće da nas opomene da tome ne bi trebali da pristupamo površno, niti bi trebali da pristupamo samo kao nekom ritualu, nečemu što treba da se odradi, da kažem, tako. Nego, da to uzimanje te večere Gospodnje znači, da, ja sam jedno sa mojim braćom i sestrama, da, ja sam svima oprostio, da, ja nemam nikakvog ništa, to svedočim time. I Gospod to onda uzima za ozbiljno, ako si licemer. Pa ovamo se ljutiš na ovog, onamo nećeš da oprostiš onom, a ovamo dolaziš i odlamaš, da, ja sam jedno, svi smo jedno, zajedništvo, telo Hristovo, jedno u Isusu Hristu. Gospod kaže, što si licemena, što si farisaj? Ne smiješ se tako ponašati pred mojim stolom, ej, ja sam tu domaćin, niko od nas, vidite, nije domaćin. Mi ćemo ovo uzimati. Nije crkva Božja reč domaćin ovog obeda, nije. Domaćin je sam Gospod, njegova je večera. I što je jedan brat rekao, mi smo u najboljem slučaju samo redari. Mi smo u najboljem slučaju samo redari. Ali njegova je večera. I on svoju decu poziva na to. Mislim, ja razumijem da postoje različiti običaji i neki to rade samo u okviru svoje zajednice i ne smetu niko drugi da pristupi i ovo. Mislim, naravno da nećemo se mi oko toga raspravljati, niti ćemo. Ali ja razumijem stvarno da ovome jednostavno može da pristupi svako jednostavno ko je opran u Isusovoj krvi. Ko razume i shvata značenje toga, prihvata to i želi da ima zajedništvo u duhu sa svima vernicima. Iako je sasvim jasno da mi imamo svoje lokalne zajednice i da ne možemo biti svuda, naravno. Ali ako se nađeš negde gde se to radi, ne mislim da trebaš da bežiš odande. Ili ako se neko nađe, kada ti to imaš, da tebi treba da bude sad neprijatno što će on to da uzme. Zašto? Pa on je isto Božje dete. A svako svom gospodaru stoji ili pada, kao što kaže reč Božja, i svako sebi, ako nešto radi kako ne treba, on to sebi jede i pije. Naše je ono da u granicama našeg lokaliteta i naše lokalne zajednice, ako je neko pod nekom disciplinskom merom ili neko neće da se ukorene ili upućene i neće da se pokaje od svoga greha, naravno da takvom ne bi preporučili da uzima, razumete? Dok se ne pokaje, dok ne reši to. Ako se odvoje u svađi, kako da dolaze da uzimaju? Kako da dolaze da uzimaju, a ovom se svađaju? To su ozbiljne stvari. U tom kontekstu Gospod kaže, zato svaki nek ispita sebe. A ne u smislu, Gospode, ja sam jako slab, ja sam i danas pogrešio, na primjer, ja sam se danas rekao grubu reč mojoj ženi, danas pa sad ne mogu da uzmem. A što ne bi mogao? Kad si to rekao, već si se pokajao i ona ti oprostila, i vi ste u miru, i ti možeš doći. A hvala Bogu, ako bi večera Gospodnja u svim crkvama, u svim lokalnim zajednicama Hristovim činila to da vernici zbog toga što trebaju da imaju udela u toj večeri Gospodnje, oni se izmiruju, ljubav Božja raste, nema neslaga među njima, nema zavisti, nema ljubomore, ima priznavanja greha, ima priznavanja pogrešio sam, izvini, molim te, oprosti, to bi trebalo večera Gospodnja čini. I ti kad se opomeneš Hristove smrti i svega onoga što je učinio za tebe, ti onda zamoliš, oprostite jedno drugome i dođete i uzmete večer Gospodnje, razumete? To Bog želi da tako bude. Tako da neka Bog blagoslovi njegovu reč u našim srcima i ja verujem da nam je bilo na blagoslov, jer Božja je volja da se mi opomenjemo toga i da razmišljamo o tome na njegovu slavu. Amin.